male stvari. Zdravo, živo. Ovo su male stvari, specijal sa Dušicom Jakovljević. Dušice, dobrodošla u svoju novu kuću. Na Hvala Hype. Ti. Hvala ti mnogo i velika mi je čast što sam evo prvo kod tebe u gostima i što ću podeliti sa tobom sve one moje najintimnije emocije. Jeste, sad si baš Da, sve ono što se dešava. I moram da ti se izvinim tebi i gledaocima unapred za svako zamuckivanje ili eventualno neki špraktaler. Nije lako, ali ovaj... Ne, pa dobro, ti si sada zaista u specifičnom emotivnom stanju, budući da si upravo, kako da kažem, završila svoj poslovni angažman u prethodnoj kući i evo, praktično počinješ da radiš na Hype televiziji. Zbog toga si više nego u centru pažnje i medija. I kako se osjećaš, kako si? Ne znam. Mogu ti reći da u jednom momentu, mislim, sve to je prelazak, traje neke 3 nedelje unazad. Ja sam mislila da ćemo onako lepo da se pozdravimo, ali mogu ti reći da mi je žao što nisam stigla još da se radujem. Da. Ali jer prosto imam sve razloge za radost i za sreću, ali nije bilo zbog baš nekih lako. Stvari je to malo bilo otežano. Ti si slobodna da kažeš šta je bio problem ako želiš o tome da pričaš. Mislim da su postojali neki formalno pravni razlozi zbog kojih ti nisi baš bila sasvim sigurna da ćeš moći da nastaviš da radiš svoj voditeljski posao na drugom mestu, jel? Pa, znaš šta, meni deca kažu, pa kao čekaj, ti si moj prijatelj, i mama i tata. Ostvarit ćeš neke svoje snove i prosto neke svoje ciljeve koje je trebalo još pre 2 godine da ostvarim, ali iz nekih razloga nisam mogla. Pričat ću naravno i o tome. Pričat ću onako sve kako jeste bilo. Naravno, uz poštovanje prema ljudima sa kojima sam radila. Ja sam tako i u poruci kada sam odlučila da odem, napisala da bih volila samo da popijemo kafu za ovih 10 lepih godina koje smo proveli zajedno. Ali nije baš bio tako prijatan odgovor. Ali što je opet i razumljivo, jer bilo je vrlo neočekivano. Ja o tome nisam govorila, ali je to nekako kuvalo i kažu mi si, pa čekaj, treba da budeš srećna. Ali onda ti shvatiš da zbog neke papirologije ili zbog neke stavke u ugovoru koju si potpisivao pre 10 godina, pre 8 godina, verujući da ne moraš, ne da ne možda ga pročitaš, jer kao dolaziš u jednu porodicu, kao što sam sad došla ovde u porodicu. Ali postoji ta jedna stavka, da, u ugovoru, i to je bilo ono što je mene mučilo. Stavka koja se inače nalazi u ugovorima za mnoge firme i to je zabrana konkurencije. Tako je. Koju sam ja već imala prethodno u radio stanicama, kompanijama gdje sam radila i na televizijama, ali to je prosto nešto na što se niko nikad ne pozove, jer zašto bi neko nekome onemogućio da radi i dalje svoj posao? Na koliko godina je praktično zaprećeno da ne sme da se radi? 24 meseca. Ali što opet nema logike, prosto to je nešto što, to je stavka koja štiti sisteme, ali ja sam sigura da zakon i tekako štiti i ljude koji rade svoj posao, za koji su se školovali. Na kraju krajeva, ja sam na televiziji na kojoj sam radila do pre nekoliko dana dovedena kao ime i prezime u novinarstvu i voditeljstvu. Da, u ostalom, ta stavka postoji zato da bi se aktualni poslodavac zaštitio od odavanja, potencijalnog odavanja nekih poslovnih tajni na sljedećem radnom mestu i najčešće se odnosi na menadžere na visokim pozicijama koji bi zaista mogli da ugroze poslovanje ako bi otišli kod konkurencije i preneli ili neki know-how ili neke planove. Ali ja sam sigurna da ti to nećeš činiti. Pa ja ću ti samo reći, izvim što prekidam, da mi je jedna osoba na toj televiziji rekla tvoj najveći problem ovdje je što si lepo vaspitana. I ja sam tek danas, evo posle 3 nedelje, u jednom momentu zaplakala jer neke stvari nisu bile fair. Znam da sam sebe dala i 300%, jer sam radila od prvog dana i na nekoliko formata i odlazila ranije sa letovanja
još na početku kad sam dolazila da radim, da bi bila u kombiju na 300 stepeni, jer sam imala to iskustvo radeći opet negde drugde. Mm-hmm. I prosto mislim da nije korektno kada... Kada želiš da produžiš dalje, da te neko u tome onemogućava. O drugim rečima, očekivala si, pretpostavljam, više zahvalnosti za neko zalaganje koje si pokazala, a da... Izvini. Dobro, razumljivo. Možda imamo neku maramicu da neko donese iz šminkernice. A evo, dok se ti malo budeš... Izvini. Ne treba meni niko da bude zahvalan. Da. Samo niko nema pravo da mene, jer sam ti rekla, ako budem pričala, pominjala decu, da će biti tako. Naravno, kao svaki put. Da mene onemogući da radim posao koji radim 25 godina, koji radim vrlo pošteno, predano, lojalno. I niko nema pravo da oduzme tom detetu, mom detetu, hleb ili krov nad glavom. Ja sam jedinica, imam divne roditelje, imam sreću što su uvijek tu za mene. I taj problem koji u stvari bio jeste upravo bio vezan za to da sam ja pre 2 godine, reći ću kako jeste. Dobro sam ja bila tretirana kod prethodnog poslodavca, ali sam se i davala. Radila sam noćne smene koje su trajale na kraju do 6 ujutru. Radila sam u početku svaki dan. Kad sam počela da radim reality, javljeno mi je dok sam se vraćala sa puta da ću sa snimanjem jedne emisije ići direktno live, kada je tadašnja voditeljka otišla. Jedino što sam ja želela i što mi je bilo obećano, evo sljedeće pune 2 godine, jeste da novčani iznos koji sam dobijala na račun, odnosno deo plate koji mi je bio plaćivan na račun, bude toliki da mogu da podignem kredit za stan. Znači, ja kao neko koji je... prosto mnoge emisije tu i učestvovao u smišljavanju i postavljao i u pola noći dolazio. Uvek sam bila tu. To mi je bilo rečeno će biti rešeno i ja 2 godine sam na to čekala. Tako da prosto se ponudio neko koji je... znači, nisam tražila ništa što nije moje. Za tebe ta sigurnost... presudna za tebe. Kako ne, da radiš 25 godina i radiš za jednu finu svotu novca prosto i daš se, apsolutno se predaš tome i radiš te noćne smene kada opet deca sede sama kod kuće. Pa da, dobro, nisu oni, mislim, oni su odrasli, ja sam imala sreću. Njih onako dobila rano, pa su oni veliki ljudi. Da, Anđela ide u 3. gimnazije, a Ognjen je... Je li on krenuo u srednju školu? Ja moram kažem mami moje da ne gleda. Mada sam je pripremila. Prosto, znaš koliko je odricanja bilo. Poremetiti ti se san, poremetiti ti se... Ja sam dobila hronično odlaganje sna. Te noćne smene su dovele do toga da, pritom kada radiš uživo emisije koje toliko traju, ti preko godine ne možeš nigde ni da odeš, ni da otputuješ na zimovanje. Imaš to letovanje gdje sam također radila za vreme leta. Ovo je bilo prvo. I u oktobru
je trebalo da operišem i nos i zbog devijacije koju sam imala. Međutim, rečeno mi da to najbolje da uradim kada se završi sezona. Dok se završila sezona, ja zbog toga i dalje se mučim sa govorom i sa disanjem. Znaš koliko nam je to uvek bilo najvažnije u poslu. Čekaj, ta intervencija nije uspela ili kako? Nije mogla skroz da bude izvedena zbog komplikacije koje su se desilo među vremenu. Sada ne detaljišem, ali u svakom slučaju moglo je da bude urađeno u oktobru, ali sam je morala prosto da čekam leto. Morala si da se vratiš na posao. Morala si da radiš, zato nisi mogla da uradiš intervenciju. Pritom, koje god da sam intervencije imala ranije, ja sam radila svaku emisiju. Ali je, eto, čak sam dala sebe toliko i zdravstveno da je pitanje da li ću ikada moći da dišem kako treba. Ali dobro, ajde sada, ja nisam neko ko patetiše, još te ne želim da... Ja ovdje nisam žrtva. Ja sam... Dobro, ovo je samo jedan emotivni trenutak za tebe, da posle 10 godina menjaš kolektiv. Zato što misliš, znaš, nije fair. Toliko neke stvari samo nisu fair. I neko se naljuti na tebe zato što dobiješ od strane nekog drugog priznanje u svakom smislu. Mislim, pozovete neko da dođeš negdje gdje... Mislim, ja više tamo sebe zaista nisam ni vidjela posljednje vreme. I kada me je pozvao Saša Mirković, ja znam ko sve ovdje radi i čast mi je što sam i sa tobom rame uz rame vodila koncert i što ćemo se družiti i sarađivati. Ovdje si dobrodošla, primijetila si to kad si došla kod svih. Sad neću biti više skromna i... Reći ću da sam sad ovdje gdje je u okruženju u kojem ja pripadam. Televizija se mnogo promijenila i prosto mi znamo koliko je trebalo da radimo na sebi i da bi trajali i da učimo i kako se ranije počinjalo kada smo mi počinjale. Ali dobiješ priliku negdje da radiš. Izvinite, molim vas ako pričam nešto isprekidano i skačem s teme na temu. I onda ne znaš, a u današnje vreme svako dozvoli sebi da ti u nekom komentaru napiše i dalje pričaš kroz nos. Ili ti napiše, inače ako ja pijem vodu, samo na nekim proslavama, što je normalno, ako izađeš negdje u grad, ja ne izlazim u grad i ne idem u noćni život već jako dugo. Znaš da ti svako, zato što ti si umoran, jer kao preko nedelje voziš djecu u školu, jednoj u jednoj smeni, drugi u drugoj. Onda ti zalepe neku etiketu. Znači, niko te on dobra ide. To je negdje i problem sa ovim našim javnim poslom. Da svako ima pravo danas da ti napiše, da te osudi. Ali tek sad sam vidjela u stvari koliko mi ljudi vole. I ne želim ja... Nikad nisam htjela ja da budem žrtva, niti sam žrtva. Ja sam isto kao i ti si ta žena. Koja prosto radi svoj posao, trudi se najbolje što može, radi predano, treba trajati. Da. Posebno u ovom instant vremenu, ali ovdje mora da se zna neka hijerarhija. Prosto i moraš da budeš vrednovan i poštovan zbog toga. Tako da... Htjela sam da te pitam, da li si možda stvar posmatrala iz drugog ugla da si ti u stvari svom prethodnom poslodavcu toliko dragocena da su željeli da te zadrže na poslu, pa jesu možda ponudili neke mnogo bolje uslove da bi otišla, da bi ostala? Sada, ako to nije indiskretno pitanje. Pa... Hajde, reći ti samo da je trebalo da se vidimo, ali... Ali se nismo vidjeli. Mislim, nismo se vidjeli zato što sam ja taj dan mislila ćemo se vidjeti ranije. I moja ćerka je rekla, ja sam došla kući taj dan popodne. I Anđela je rekla, mama, inače je bila na premijeri filma u Moreni, pokidan. I rekla, ja sam vidjela ovog Sašu Mirkovića juče kada je prolazio tuda.
I kaže, znaš, nešto sam razmišljala, 2 godine si ovdje čekala nešto koju god ponudu da dobiješ, to se ne bi bilo fair prema ovom čoveku. Da. Tako da, drago mi je što moj dolazak na ovu produkciju, na Hype televiziju i rad i sa Sašom i sa svima, će otvoriti neke nove stvari, neke nove dimenzije, neke nove... Na kraju kraja izaći ćeš i u neki drugi format, pretpostavljam da ako non stop radiš uživo noću, da onda ponekad u umoru kažeš možda neke stvari za koje te hvataju za reč, da si dobijala toksične komentare stalno. Mislim, stvarno... Mi smo se tu navikli već, znaš. Najlakše je reći danas vidi pijana je, znaš, ili u stvari ti nisi ni svestan koliko si umoran, ali guraš. Ja nisam nikad volila da kažem da sam umorna. Nikad se nisam žalila na to. Stvarno mislim da sam jedna žena koja radi, pa koliko žena sad gleda, koje su takođe same odgajaju decu. Mislim, moje deca žive sa mnom. Pa prosto dođu s posla, nije to. Ali u kom god da si posao, kada odgajaš i decu još, a imaš i svoj život i svoju profesiju, prosto zašto moje dete manje vredi ili ima manje prava da ubira plodove rada, poštenog rada svoje majke, zato što mama samo traži svoje da bi mogla opet tamo negdje da se zaduži. Da im obezbedi nešto što je najnormalnije. U stvari, toga sam mi postala svesna kad sam gostovala na emisiji. I kad sam onda rekla, pitali su me koja mi je neostvarena želja, što bih volila da mi se desi u 2024. godini. Ja sam rekla da imam samo jednu, a to je da imam jednu nekretninu u svom vlasništvu. I onda je taj novinar rekao, ljudi su bili šokirani. Mi su ljudi pisali poruke, kao je li moguće da ti to ne možeš? A ja nisam mogla, zato što je to taj iznos, sa tim iznosom nisam mogla da podignem taj kredit. Sve u svemu, sada si rešila problem sa ugovorom, jel tako? I možeš da počneš da radiš za Hype. Da. Evo ovako, mislim, izvini, ja sam prvi put, ja mislim da je ovo prvi put da ja plačem u emisiji, osim kad smo bili u talent show programu, pa kao plačeš od sreće. Ali, jako je čudno. Znaš, ostvaruješ neke svoje snove, dolaziš negde gde... Vanju Bulića sam srela bila na premijeri filma i rekla sam mu da dolazim ovde. I on mi je rekao da se takve, da mu je mnogo drago zbog mene i da se takve stvari događaju jednom u životu ili nijednom. Prosto, ja znam da sam ja radila i na sebi i koliko sam se trudila. Nije to samo, evo sad dođeš pa radiš noćnu smenu, znaš. Nego kada radiš od 17. godine, kako ja se sećam, kada me tata vodio na radio gdje sam radila, pa onda na televiziju, bila 3. godina gimnazije. I onda, kao svo to znanje koje imaš, prenosiš s jednog medija na drugi. Mi koji, okej, taj član zakona za nekoga ko tek počinje. Da. Mislim, ako smijem da kažem, mislim da ne može sad niko nikome da oduzme pravo da radi, posebno ne svoj posao. Pa ako sam ja dobro obaveštena, oni bi tebi trebalo da isplaćaju za te 2 godine pun lični dohodak po toj stavci. Mislim, ne oni, nego bilo ko nekome stavlja. Da, ne, jednokratna je isplata i bolje da ne kažem kolika je. Ali, ja mogu da ti kažem da meni niko ne može da oduzme pravo da ja radim. Da moje deca imaju pravo da svako ima svoju sobu, kao što imaju i prosto deca drugih ljudi i one za koje sam ja radila. Tako je. Pa ako oni
Ajde, reći ću previše, pa onda neću da... Ja stvarno ne želim, znaš šta, ja ne želim nikoga da uvredim. Ne želim nikoga da... Meni je krivo više što se to sve tako izdešavalo. Ja sam stvarno mislila da će to biti sasvim jedan normalan razgovor gde prosto odlazili su i drugi ljudi. I kad pogledaš u ovoj sezoni su otišla tri novinara, voditelja. Nikada nikome, nikada se niko od koga nije primenio taj član ugovora. A meni je rečeno da će stupiti na snagu. Ali zašto misliš da je to baš kod tebe bilo sporno? Zato što sam jedina si vredala od svih šanci. Pa ja sam pomislila da si toliko dragocena. Ja sam se pitala zbog čega se neko osjetio prodanim. Mislim, pošto sam dobila te reči, da odem u sred sezone, pa svi... Ja ne mogu više da čekam. Znaš, ja ne mogu, imam 43 godine i... I radiš više od 20 godina, radiš 26 ako radiš od 17. Znači radiš više... Da, evo 25. godine ove godine. A pritom ja mislim da je sasvim normalno i promeniti radno mesto. Mislim da smo se svi generalno prezasitili. Ja se sećam i kad si ti bila početnica, mlada devojka, novinarka koja se uključivala iz backstage-a nekih reality programa, odnosno talent show programa. Pre toga si radila iza kamera. Znam da si pisala scenarija za... Ili radila sam Brendomaniju, sećaš se. Prvo emisiju o robnim markama kod nas. Da. Pa sam bila na televiziji Metropolis kad je izdavačka kuća osnivala svoju televiziju, samo je naš četvoro bilo koji su pokrenuli tu televiziju. Da, ali zaista si bila jedna talentovana mlada voditeljka. Sretali smo se u kafiću, onom dole. Jeste, ali ne samo to da smo se sretale, nego sam te viđala i na televiziji. I kažem ti, ta tvoja spontana uključenja iz backstage-a nekih drugih formata, kako si u stvari počela nekako, kako si se probila, ko su bili najgledaniji. Na televiziji na kojoj sam bila sada, ovde da. E, međutim, ti si od tada, ti si dakle bila talentovana i ostala talentovana, s tim što si sada još lepša. Moram da kažem da su tvoje transformacije zaista zapažene. Ne znam da li si ti zadovoljna svojim vizualnim transformacijama. Ja ću reći da mi je ona prethodna baš bila top. Hvala ti. Pa, znaš da ja često pokazujem moje zube. Kakvi su bili. Mislim, meni su... Ja ništa nisam uradila zato što nisam bila zadovoljna. I mislim da u današnje vreme, ko u stvari može da ženi da zameri ako se njoj to dopada? Ako mi se nešto ne dopadne, mislim da uradiš ponovo. Ali ja imam tu sreću, da sam da je moj doktor. Tebi se sad dopalo to novo, jel? Da, ali ja volim da se poigravam sa sobom. Znaš šta, nemam ja pojam lepote i drago mi je što pripadamo toj generaciji. Danas svako može da bude lep. Zašto meni često stavljaju one slike kako je izgledala ranije, pre i posle? Zato što mi imali tu sreću da nismo generacije Instagrama i filtera. I mi smo živjeli sa tim da okačiš sliku u tom trenutku. Ja nisam 20 godina se ni šminkala prvih, ja mislim. Našminkam se na brzinu u kolima. Ma kako? Zveze nešto. Uopšte se nije patilo od toga. Nije bilo bitno. Doduše sad meni vole nekada da ovi... Tako stavljena, znaš, ona baš neki ugao, pa kao vidi na što je ličila. Ali dobro, svakako sad izgledaš lepše nego tada. Ja sam zadovoljna, da. Jel imaš i više samopouzdanja shodno tome? Pa, zadovoljna. Više se dopadaš sebi, jel? Jako, da. Ja se sad sebi dopadam, stvarno. Mislim, kada malo dobijem kilograma, onda malo skratim hranu. Ali ne robujem ničemu. Ali ja nemam utisak da si ti ikada imala viša kilograma. Ti si meni nekako uvijek bila vitka, onako možda čak i žgoljava, da tako kažem. E, jesam, ali sam u jednom momentu došla do 70, da sam rekla dosta, sad imam 60. Ali dobro, kojom si intervencijom najzadovoljnija? Jesu to zubi, jesu to obrve, jesu to grudi? Sad ću ti reći, zadovoljna sam svime, ali onom intervencijom koja je došla zahvaljujući mom okruženju u proteklih godinu dana i ljudima sa kojima sam bliska. I to je intervencija na mom mozgu. Na mozgu? Da.
I neki su se ljudi žalili da sam se udaljila. Ima jedna rečenica i ja sam se trudila, evo, mogu ti reći, ceo život da je primenim. Ja već jedno dve godine primenjujem. Kogod srlja u mene, dobro mora da upamti. Jedno je biti otvorena, drugo je biti prohoda. Ja sam zato došla ovde. Zato što sam ovde prepoznala u tome kako se funkcioniše i kako se radi. Da u stvari... A kad onda vratim film, tako sam ja kod moje Goce Ristić, moram da je pomenem. U Brontomani. Da. I ona je, sve vreme se dopisujemo, i to ću ti reći, sad ne pravim digresiju, da budem svoja. I stvarno, da li to donose 40? I džaba nešto, džaba estetske intervencije ako si prazan. Ja nikada ne mogu da kažem za nekoga, ali zaista, da li je lep ili ružan, ili se ne trudim, ili se ne usuđujem u stvari. Znači, da mi se neku ženu kažeš da je ružna. Prosto nemam taj pojam u glavi. Da li se nekome dopada ili se ne dopada, možda neko voli ovakve žene, onakve žene. Ali stvarno je dosta više da delimo žene na visoke, mršave, one sa stomakom, muškarce ne delimo nikako. Mislim, da. Oni su muškarci. Ali generalno, bilo kom od ova dva pola da je reč, ja mislim da je najvažnije šta imaš u glavi i kako zračiš. Da. I ono što uneseš u prostoriju kada uđeš. Da. Najmanje bitno da li imaš silikonska usta ili imaš veštačke trepavice. Ja se i boju očiju promenila, stavila sam s očiva koje mi se dopadaju. Ali lepo ti stoji. I ja volim da se poigravam sa tim. Ta boja očiju ti baš lepo stoji. Hvala, bolje mi stoji, više se... Uz plavu kosu. Znaš, ali to sam ja. I drago mi je kada neko kaže, pa kao ali i dalje si ona ista klika koja... Da. Je počela tada, 97. godine. I mislim da neke stvari koje ne možeš sada ti da vodiš računa, ne možeš da promeniš. Ali hoću da se vratimo... Koža ili... Hoću da se vratimo malo na te tvoje transformacije. Da. To zbog čega sada tako govoriš kroz nos i zapravo otežano dišeš je zato što nije uspela ova tvoja poslednja intervencija. Ne, uspela je ona. Ne, ne. Uspela, ja sam imala umjesto jedne operacije, imala sam 6 intervencija pre operacije same u jednoj poliklinici u Novom Sadu i onda sam uradila ovu operaciju. Međutim, prosto ta devijacija nije mogla skroz da bude otklonjena, ali ja inače imam i alergije na nekih 7-8 stvari, zapravo što znači sve. Na klimu, prašinu, pokošenu travu, prirodu posle kiše i tako dalje. Mislim, potpuno... Pa dobro, tebi to prilično, ja bih rekla, otežava život. Zato što ti otežava disanje i onda ti pravi opterećenje na srce i na sve drugo, na dijafragmu. Mislim, to uopšte nije naiv. I ne, meni je rešeno mi je hrkanje, rešeno ovo sada je posljedica stresa. Meni se nekada nos zapušava i na nervnoj bazi. Da, da, to je poznato. Da. I te alergije mogu biti posljedica neke reakcije tvoje podsvesti? Kako da ne? Čak sam, mogu ti reći, pre 3 dana, pošto sam mogla da pijem jedan lek i kad otišla sam u Vrnjačku banju i popila sam pred spavanje, on prosto širi te nosnice, pijem ga godinama. I krenulo da mi otiče lice, tako da sam otišla i imala sam alergijsku reakciju. Da. Neverovatno. Ali dobro, i to je prošlo. Koliko tebi to otežava život? Ma navikla sam se, znaš šta, ja mogu, sad evo malo zbog onih suza i otpuši se to, prođe to. Ali ja ako radim emisiju, i ako radim emisiju koja traje toliko dugo, taj noćni program, ta treća smena, vidjela sam pogrbljena sve vreme. Poremeće disanje, inače... Ja moram da koristim kad mi se zapuši nos zbog prašine, zbog naših već ti veliki studiji kako to sve izgleda. Još je taj neki top za grejanje i hlađenje, duvom i direktno u glavu. I onda ti moraš da kupiš neke najjače kapi koje moraju da te otpuše najbrže. I onda ja nekada i sada posle operacije posegnem za tim kapima i
onda idemo i ovo na novo. Tako da, mislim da ću sada... U stvari štetno je koristiti kapi jer ti se još više sluzokoža suši. Jeste, jeste. E sada, a inače da dodam još jednu, da kažem, kontraindikaciju kad ti nije prohodno disanje kroz nos, ti ne dobijaš, tvoj mozak ne dobija dovoljno kiseonika i samim tim ti se usporava i način razmišljenja i izgovor i tako dalje. To isto može da bude slučaj kada nemaš dovoljno kiseonika. Da, vidi, ja sam se navikla, ali čak mi se dešava nekada kada, kad je recimo nešto važno kad treba da vodim, onda se meni otpuši potpuno nos i sve. Ja krenem kao sve okej. Ali imaš neku posebnu metodu da se koncentrišeš za to? Nemam, ja mislim da to adrenalin radi svoje. Aha, ja sam dugo radila na radiju pre nego što sam počela na televiziji. Da, mislim, svi smo mi krenuli na radiju, daj Bože. Ja moram da kažem, svaka čast svima i ja znam da sigurno među ljudima koji dolaze da rade, odakle god da dolaze, da postoje oni kvalitetni koji će raditi na sebi. Ali, daj Bože da su svi oni teže ka tome da uče kao mi od radija. Da. Ne iz jednog drugog formata koji također počinje slovare. Hoću se vratiti na ovu tvoju aktualnu situaciju zbog koje si u centru pažnje, u fokusu medija. A mogu ti reći da mi uopšte nije lako. Najradije bi se sad oko zavalila ovde. Pa zavali se. I bila u fazonu, izvini, sad prekinula. Znaš, samo sam rekla u tom trenutku, ljudi, ja ne mogu više. Znaš, ja sam danas... Kada sam konačno to potpisala, ja sam rekla, ja ne mogu više. I dosta je bila. I čekaš 3 nedelje. Čekaš da se promeni ovaj detalj na papiru. Pa čekaš. A u stvari misliš da si... Da to samo nije fair. Znaš kao... Ja si angažovala advokata. Imam pravnu pomoć. Znaš šta, imam podršku i nisam sama. Mislim, nekad kažem sama. U poziciji sam da imam oko sebe nekoga ili ljude koji porodicu uvijek uz mene. I da, znaš, nisam ja baš tu bez veze. Da. Kako su kolege reagovale? Jesi tu imala nekih iznevernih očekivanja možda? Kako da ne? Hoćeš ti da mi valjaš noževe iz leđa ili ću sama? Pa naslonila si se, bojim se da si ih još više zarila. A ne, volim da me malo daš, da se podsjetim samo. Pa, znaš šta? Pritiskaju ti tetovažu pozadi. Da, da, da. Ne znam još šta je na toj tetovaži, samo sam videla da je... I inspirisana je pesmom Žaka Prevera koja se zove, vidiš što znam ako čekanje, koja se zove Buket. Buket? Da, kratka je. Mogu ti i reći. Da odrecitaš, može. Možda ćemo i da vidimo ako se još malo izvučiš. Nije završena još, ali nije završena. Tako stani da vidimo. Okreni se, okreni se. Kratka je. Kaže, šta tu radiš, devojčice, sa tim cvećem tek ubranim? Šta tu radiš, lepa žena, sa tim cvećem koje vene? Šta tu radiš, starice, sa tim cvećem, davno već uvelim, čekam pobednika. Čekaš pobednika. Da, i pošto sam ja dorćolsko dete koje je gledalo to na Kalemegdanu, i taj pobednik. Aha, eto ga i pobednik. Iste to veran, ali i ovaj gospodin što ovdje ovi manžetne zakopčava, došao je i on. Došao je i pobednik. Stigao je i pobednik. Vreme je da i ja budem pobednik. Mislim, svi smo mi pobednici u našim životima. Još to mi nervira ove naočare, se će iskiniti. Lepa si bez naočara, možeš. Ja sam to stavila, prosto... Danas mi je malo onako... Nikada nisam... Plakala si, ali se ne vidi. Znam da je ova emisija, ovaj trenutak sada sa tobom, koju ću pamtiti ceo život, je u stvari prekretnica u mom načinu razmišljenja. Ne plašim se ničega. Imam pravo na svoj posao, imam pravo da nastavim svoju karijeru, ljudi me vole i niko ne može da mi oduzme to pravo. Ja hoću da radim 24 sata dnevno.
Da. I... Ali što je to što bi ti više voljela da radiš, recimo? Koja je vrsta programa? Još uvijek, sad će to da se slegne. Mm-hmm. Već imam neke ideje, samo Saši nešto šaljem. Ove, ali za razne neke stvari za koje sam ranije, ja sam mislila da sam bila lenja. Ali onda sam se uplašila čak u jednom trenutku. Pa sam pomislila, možda sam na pragu depresije, kada sam čula Aleksandra Stankovića koji je napisao knjigu o tome. Aha. Gde kao ti dođeš s posla i staneš, ja sedim u kolima recimo po pola sata ili sedim kod kuće, imam jedan kviz koji igram na telefonu i sedim tako sa šminkom i jednostavno ne mogu da krenem, da se spremim za spavanje. Da. I, želiš da promeniš taj stil života? Kako da ne? Pa meni je Anđela rekla, moja ćerka, konačno će živeti jednim normalnim životnim tempom. Znači, mislim da je šalo da ja završim emisiju 6, da dođem u pola 7 kući, da u 8 vozim djecu u školu, da. Kupim doručak, ponekad napravim i ručak. Jer kao ti samo ideš i ja sam i mama, i ćerka, i drugarica, i devojka, žena. Znaš, da. Prosto stvarno mi treba ritam. Kako se odrazio taj noćni rad na tvoje hormone, na tvoje zdravstveno stanje? Evo, reći ću ti da su mi tada, kad sam imala sad ovu alergiju, merili onu saturaciju, kako se zove, mm-hmm. i on mi je 99,9. Mm-hmm. Tako da, u stvari, ja mislim da sam ja navikla na taj nivo stresa. Znaš, Bog ima dobar plan. I ja sam rođena na Svete Vrače. I vrlo često tako pogledam u nebu i samo klimim glavom i mislim, ne kažem ja da ja nisam grešila, ne kažem da, ali sam uvek umela da kažem izvini, umela sam da kolege ćemo se vratiti. Znaš, uvek sam umela da kažem, dobro, šta se desilo, ali onda je došlo vreme kad se je prestala se izvinjava. Kada sam previše tih izvini rekla. Znaš, ali upravo da se kada reći kolegama, dobila sam dosta poruka, ali ja ne znam što su, da sad sam čula da je najveći problem, da li sam ja dobila otkaz ili sam ga dala. Mislim, tako neke trivialne stvari. Ljudi, samo sam otišla dalje. Da. Da. Ali su to protumačili mnogi kao, ok, zašto bi iz neke zone komfora? Da. Gde, zašto bi otišao? Zato što nije reč samo o ponudi koja da. Se ne odbija, zaista. Ali reč je i o tome da ti nešto otvore neke nove vidike, nove mogućnosti. Da, jer zona komfora je u stvari zona poznatog. Mi da. Vrlo često ne želimo da napustimo zonu poznatog iz straha da. Od nepoznatog, iako je to nepoznato vrlo verovatno bolje. Mm. I druga stvar koja je verovatno ljude čudila je da se tako gledan kanal, teško se čovjek odluči da ga napusti. Da. Ali evo ti si imala svoje jake razloge, a pored ostalog i želja da radiš nešto kreativnije gdje ćeš se ponovo bolje iskazati. Da. A ja moram da te... I sad ću ti reći da sam danas pozvala, juče sam pozvala jednog kolegu, jednu koleginicu, jednu osobu. I je neki ljudi za koje sam najviše bila tu, a i oni za mene došli godinama u nekim situacijama, pa su se malo eto dvojili, mi nisu poslali poruku. Mm-hmm. A pritom samo smo se prosto u nekom momentu su nam se razišli putevi. I ja sam tu jednu osobu pozvala i rekla je moguće da mi nisi ni jednu poruku poslala svo ovo vreme. I šta kaže? Pa, rekao mi da svaki dan razmišlja o tome da mi pošalje, ali stvarno se sve desilo preko noći. Čak su mi rekli neke kolege... Šta, nije znao šta bi rekao ili šta? Pa, da. Da. Ali je želeo. Mm-hmm. I lepo smo se ispričali. Ali eto, znaš, ja ću uvijek biti... Ja ću se truditi uvijek da budem čovjek. A što ti rekli kolege, ajde sad da uzmemo da pođemo od dobre namere. Jesu ti rekle, rizikuješ, jesi luda, zar misliš da je na drugom mestu bolje? Da li su se oni možda postavili u tom fazonu zaštitnički? Da li ćeš da grijati sunce drugog neba? Pa ne, da li su oni pomislili da je to za tebe, da si ti možda napravila pogrešan izbor? Ne.
nisam ja mala. Pa i da napraviš, mislim, pravi ljudi i neki ozbiljni ljudi sa kojima sam se ja konsultovala i koji su tu za mene, koje sam obavestila, ne pričam sad o porodici, ne pričam o kolegama, su vrlo podržali moju odluku. I znaš, Saša Mirković je čovek od koga možeš mnogo da naučiš. Ja sam i do sada radila sa, u svakoj kući u kojoj sam radila sa vrhunskim producentima. Bila si udata takođe za producenta. Jesam. Sa kojim si počela svoju karijeru, da kažem. Zajedno, paralelno. Da, ali mogu ti reći da tu gde sam radila, tih 8 godina, to je bilo posle Brendomanije, ja sam pisala i scenarija za druge emisije. Čak se i produkcijski završavala neke stvari koje drugi nekada nisu mogli. Da. I dugo sam tu bila iza kamere, jer je jedna osoba govorila da nisam dovoljno dobra. Sad zamisli, ti radiš, znači neko govori tvoje fore koje, gdje se milioni ljudi smeju, ili tipa tema, song za jednu poznatu seriju domaću, Siđelić sam ja pisala. Ali tebi se ne da prilika da dođeš do izražaja. Da, onda dođe, na primjer, producent RTL-a tada, hrvatskog, jer sam ja bila taj glavni glas za jedan reality program i bila sam urednik za dnevne zadatke. I ja sam tada nosila, rodila sam već Ognjena i imala sam Čiroki. Znači, dvoje dece si već imala. Da, da. Ali sam nosila štikle, šorts, ono je Abercrombie & Fitch koji je bio veličina nula. Ne možeš misliti kako sam bila. I štikle, vezanu karirnu košulju. I imala sam Čiroki, ovdje sam bila obrijana skroz glavu i nosila sam one karera naočare velike. I onda sam ja ušla tako u konferenc i taj Kris je rekao, ona? Ja kažem, da što? I onda je rekao, ali ona je profil voditelja koji to treba da radi. I tada sam čula tu rečenicu, nije dovoljno dobra. Da li si ti verovala da nisi dovoljno dobra? Ne. Da li si ti poverovala u tu procenu, to hoću da kažem? A ne, to ne. Mislila sam stvarno da je da nije u redu. Da. Znala sam. Ali sam, nekako znaš zašto si strpljiv. Znaš da te, znaš, nije život samo kao da ti treba da ideš. Mada sam ja dosta išla ovako, ali su mi razne stvari, neke su me sapitele. Ali čekaj, moram da te prekinem. Sad kad vidiš kako munjevitom brzinom neki ljudi dolaze pred mali ekran, Pa, ali munjevito i odnosno. Bez neke zasluge. Znači, to je kad se setiš koliko si ti morala da radiš da bi zaslužila. Šta, pa sad će prve 3 godine nisi pitao da li, kad će plata. Mislim, meni je prvi urednik na televiziji kad sam imala 18 godina bio Ivan Krivec. I radila sam, da, čak mi je moja Goca Ristić, moram da rekla, mislim, ona zaista, ja sam prvo furla tašno, videla kod nje, ono, kad sam imala 21 godinu. Imala sam sreće da se rađujem sa njom, da provodim vreme sa ženama poput Milke Forcan, je sad bila Klinka, one su bile. Uvijek sam težila da budem takva. I god sam mi napisala prekem poruku, evo znači zbog oce da pustim suzu, nisam zbog dece. I pružila mi je podršku. I ja sam rekla, uvijek sam se nekako divila i vama koliko ona je bila vlasnica jedne produkcije. I gdje sam, ja sam, sećaš se vrlo sa znamenitim ljudima, na globalnom nivou radila intervjue. I onda mi je ona rekla, ja sam rekla, učila sam od najbolje, a onda mi je ona napisala, odavno si ti prevazišla svog učitelja. Divno. Kakva lepa poruka. Jeste. I to svaka normalna osoba. Ja ne mislim tako, ja kažem, još uvijek se trudim da Eto, tu su neke stvari kada ti pravi ljudi odaju priznanje, znaš, za nešto, a to je jako retko u današnje vreme, znaš.
izgubila se. Možda je ovaj pad trebao da se desi, da vidiš ko su pravi i da nekako jačaš posle toga. Da, ali to su 40. Ako tako kažem, da tako kažem pad, ovo uopšte nije pad. Mislim na emocionalni pad i na taj stres koji je promjena posla već povukla. Da. Inače, to je skok za tebe. Da. Vidi, tu je... U nove prilike, kad kažem skok, mislim na skoku nešto što ti više želiš da radiš. Pa ja sam i da... Već ćeš se iskazati. Pozicija koja je i dodeljena je sama po sebi skok. Ali, to je, ljudi, normalna stvar. Kao, sad samo što neke žene imaju petlju, rekli smo, i dobro, šta pa dobro, jel ti misliš? I šta ako tamo ne bude, šta ako se posvađaš sa nekim? Ja kažem, ali prvo nisam svadljiva osoba. Drugo, naravno, kad imaš kreativni proces, neki, ali moraju da se znaju dobro određena pravila da bi se funkcionisalo kreativno, da bi se radilo. Drugo, vredna si, to je jako važno. Mislim, neko ko je vredan i hoće da radi, taj nigde nema problema. Da, ali to je normalno. Ali sada ovi što smo spomenuli da munjevitom brzinom nekako se podižu, nisu svi baš svesni da mora vredno da se radi. Ljudi se umisle. Pazi, rade vredno. Znaš, treba pratiti to. Znaš, treba biti upućen u... Sad dobro, oni danas imaju i portale i sve. Mi smo, kad smo mi počinjeli, moraš da ideš u arhivu i da budeš... Da imaš vrlo široko obrazovanje, interesovanja, što je prednost. Da si informisan. Ali izgubilo se poštovanje autoriteta u nekim segmentima. Mora da se zna ko je gde, koliko i kako sa kim možeš da komuniciraš. Ja ne bih sebi dozvolila, evo sad ti kažem najiskrenije, ja sebi ne bih dozvolila da se, na primjer, tebi obratim drsko. Mislim, bilo kome. Da, da. Ali imam pravo da nekome ko je tek počeo skrenem pažnju. Ali na nešto. Ili prosto postoji način na koji se nešto kaže. Prosto kada je živ program, mislim, to je. Ali, znaš, i onda ti shvatiš da sve manje i manje ti ima poštovanje, jer se ljudi izjednačavaju nekako sa tobom. Uvijek, uvijek zahvalan za poziciju koju si dobio. Da. Znaš, ti u stvari ne zahvalan meni, ali moraš da znaš od koga možeš da učiš. Evo, ja sam ove stvari koje sam čula, rečenice, kad sam došla prvi put ovde. I meni nekoliko, ja sad ću pokažem mojih kolega sa Hajpa, naših kolega, reklo koliko nam je drago što ćemo moći, što si tu sa nama i što ćemo moći da učimo od tebe i sarađujući s tobom. E, to je dobro. E, to je ono čemu ja težim, da preneseš svoje iskustvo i znanje. Ali mislim da se poslednjih godina zaboravilo na to koliko ti imaš nekih drugih kapaciteta da daš u medijima i znanja i iskustva, zato što si se nekako izjednačila sa vrstom programa u kome si učestvovala. Posebno zbog intervencije i to sve. Sa vrstom programa u kome si učestvovala. Teško je voditi to. Nije to tako lako, mislim, posebno i kada se ulazi unutra. Ja sam u početku radila 5 noći nedeljno. Ali, vidiš, iako neke kolege u posljednje vreme, ajde, ću reći, nisu, ajde, neću sad o njima pričati. Hoću da kažem, ali sam unutra kada uđem, a ulazila sam pred kraj prošle sezone, učesnici nisu, umela sam da samo jednom rečenicom zavede vred, oni su je poštovali. I kada 40 ljudi koji inače galami, i sa kojima niko ne može da se izbori, kada oni imaju, kada ja imam autoritet nad njima i kada me poštuju, to niko da neće da odu da zapali cigaretu ili neće da uzmu vodu. Ja ih molim da uzmu, ne, sedeći tu, čak i oni najsrstveniji pušači. Kako ti kažem, pa mora čoveče da se vrati taj sistem vrednosti kada... Nije bilo važno da li ćeš se pojaviti u novinama, na portalima zbog toga sa kim si ili da li, ne kažem, mislim, ja sam zahvalna kolegama stvarno iz print medija i sa portala
uvek su pisali kako treba i pisali u istinu. I super saradnjuju sa njima. Ali sada su nekako životi ogoljeni mnogo brže. Neko misli da je mnogo brže postaješ neka zvezda. Da. Više uđeš u centar pažnje zapravo, ali malo pre si rekla da se brzo i padne iz tog centra pažnje. Pa, da. Ako nemaš istinske kvalitete. Ma naravno. Ali moraš da poštuješ neke koji su tu duže. Tako je. Moraš da poštuješ... Moraš da budeš svestan prosto da si na početku. Gde je čije mesto, to jest ko je na kom nivou, ne mislim sad u nekom smislu snobizma, nego profesionalno. Ma ali čekaj, jel treba mi da se, ja treba da se izvinjavam nekome što ja radim 25 godina? Pa da, pa to što ja treba da se izvinjavam nekome gde ja idem na letovanje posle 35 godina rada, kojom prilikom nikog ne vređam. Kojom prilikom nikog ne vređam, vodim svoje dete, ne vodim nekog frajera, niti mene vodi neki tamo ljubavnik, nego ja vodim svoje dete od posla koji sam ja, od novca koji sam ja zaradila radeći 35 godina, uspešna sam od toga 30. Ali su to neki apsurdni, to je to neko spinovanje koje je danas moderno, jednostavno... Ja se sjećam kad sam ja taj prvi put videla, ti si imala onaj paš. Paš, da, krajem 90-ih. Jeste, krajem 90-ih. Čak sam jedno vreme imala i tako kratku kosu. Da, da, da. Ali hoću ti kažem, danas su mnogi stvari drugačije. I meni je žao što se taj sistem vrednosti izgubio. Ranije, danas je privatni život, naš privatni život javno dobro. Ali ja ne želim da to bude. Ja hoću da vratim, dobro, možda i zbog formata koji sam radila i prosto, mislim, gledanosti i to je, ali nije to lako ni nositi. Prvo bih zabranila sa društvene mreže, iako negdje i zarađujem od njih, mislim, prosto imam saradnje neke. Ali, izlači se iz konteksta i onda se... Ma ne samo to, nego daš, danas ti je r**ika, na primjer, na telefonu samo ukucaš i kažeš 18 plus yes, znaš. Da, da. I svuda je, lako je biti lep, dopadljiv. Svako je nekako prepoznatljiv, neko koji je prepoznatljiv već je zvezda. Znalo se čovječe ranije da bi se pojavio na naslovnoj strani nekih novina. Treba da zaslužiš to svojim radom. Da. Isključivo svojim radom. E, ali sada se više to nekim sramoćenjem i nekim, kako da kažem, senzacionalizmom postiže. Jeste to na globalnom nivou, znaš, nije to kao samo kod nas. Ali ti veruješ da će da se vrati vreme pravih vrednosti, jel? Kako ne? Mislim, ja mislim da publika i dalje razlikuje ono što vredi od onoga čemu se podsmeva. Apsolutno. Ja stojim, mislim da apsolutno. Vidim sad i po reakcijama. Ljudi, čak sam dobila jednu poruku od jedne žene, napisala mi je, samo da ti kažem da te nikad nisam nešto pretjerano volela, ali sad tek vidim koliko nedostaješ. Verovali ili ne, mi smo premašili vreme trajanja ove emisije. Pa možemo i da nastavimo pričamo. Ja nisam ništa stigla da još da te pitam. Ali bila si skoro kod mene relativno prema pola godine. Znaš šta? Evo samo, ja moram to da kažem. Da? Čoveče, znalo se, ranije je fatalna žena koja, recimo, je fatalna za muškarca, nezgodna, nelepa. To je bila fatalna žena zavodnica. A danas će neko za ženu koja je fatalna zavodnica, danas će joj reći da je ono na slovo K. A ranije se znalo da je to na slovo K nego ko se prosto bavi time. Da, da, da. Zamenile su se stvari, ali dobro, to je nešto i sa čime treba da, mislim, to treba prihvatiti i sve to, sve to okej, ali opterećujuće. Znaš, kada prođe aplauz i kada ostaneš sam u četiri zida. Da, malo pre sam te pitala, ti si rekla dođeš kući s posla i onda pola sata sediš u kolima i ne znaš gde si, bukvalno treba ti vreme da si svega toga izvučiš. Kako ne, pa samo evo od reflektora ovih, znaš, ali ovaj... I sve bih ja to radila. Nisi imala problem sa tim.
Ja sam to prihvatila kao moj posao. Samo da mi je bilo omogućeno osnovno ljudsko pravo, posle toliko godina rada, da mogu sa prosto time što inače imam, samo da delim to tako, se reši kako treba. Nisam tražila ništa tuđe. Bila sam zadovoljna onim što sam dobijala, ali sam sad još zadovoljnija ovim. E pa divno, hvala Bogu da je tako. Čoveč, imam pravo posle 25 godina i neću nikome da se izvinjavam zbog svojih godina na televiziji. Da. Neću nikome da se više izvinjavam ili da vodim računa o tome, da se ja objašnjavam zbog čega sam ja uradila nešto na sebi. Mm. Neću da se izvinjavam što sam sadorčala, neću da se izvinjavam što umem da hodam na štiklama, isto kao i ti po skadarli. I što si zgodna sada i lepša nego kad si bila mnogo mlađa. Ni to nemoj da se izvinjavaš. Ja sam shvatila ovdje koliko vredi. Mm-hmm. I prosto i svi mediji koji su izveštavali, ne želim više da dajem nikome za pravo, ne bojim se ničega, zato što, ali se dalje nadam da će oni koje sam smatrala porodicom i znaš, oni su, meni jedna osoba rekla, sada kad smo se čuli da sam ja njima zabola nož u leđe, jer sam otišla u pola sezone. Mm-hmm. Ljudima za koje sam radila. Mm-hmm. I to je mi bilo potpuno neverovatno. Znaš, misliš da je to zamena teza zapravo? Pa, znaš, na nečih 6000 kvadrata moje djece imaju valjda pravo na svojih 60. Da, znaš, tako. Ja se i dalje nadam da se neće desiti, mada sam jedini voditelj za koga je ta klauzula aktivirana. Aktivirana, da. Ali neću više da... Ovo je prvi i posljednji put da pričam na ovu temu. Da. Hvala ti na otvorenosti na ovom specijalnom izdanju emisije. Hvala tebi. Meni je čast što sam tvoj gost jedan i jedan. Ali, znaš, stvarno se nadam da se to neće desiti. Ali se ne bojim i da se desi. Zato što mi je... nikada nisam bila kukavica i nikada se nisam bojala. Mm-hmm. Dešavaju se stvari u životu. Shit happens. I nijedan je promjena laka. I možda nisam o time pokazuju koliko im je krivo što sam ja otišla, ali hajde, reci to. Da. Znaš, zašto me ne podržiš da ostvarim, da napredujem dalje na kraju krajeva? Hej, 10 godina smo tu. Da. Znaš, stvarno ja moram da izlazim u susret nekome koji ima mnogo više od toga. Ja prosto radim. Da. Radim te noći i kada je... Znaš kako se dešava kada je, recimo... Znam da smo premašili termin. Ali, znaš, meni jave, recimo, dva dana pred početak nove sezone da će me spustiti sa 10 metara visine u ringu. Mm-hmm. Nemaš pravo na... Ja se bojim. Da. Znaš, nego idemo, radimo. Ja sam... Da. Stvarno, bili su i oni, ne mogu kažem, tu za mene. Ali na kraju, za onu krucijalnu stvar, koja je samo... koja mi je pripadala po zakonu, mm-hmm. Sam čekala. Da. I kada sam saznala da sam posle toliko godina na listi čekanja. Mm-hmm. To je bila velika, znaš, uvreda. Uvreda. I mm-hmm. Ako neko smatra da sam mu zabolo nož u leđa, pa evo čak mogu ti reći i to da pre neki dan sam se čula sa jednom osobom koja mi je rekla da, i to na moje uši, da mi daju prosto
poništenje toga. Da. Ove, te klauzule o zabrani konkurencije. Dobro. I ja sam čak bila toliko srećna, vozila sam za Vrnjačku banju i kaže, javljam mami, javljam deci, kao, kao sklonit će to, kao super. I još mi je rekao on da, ma kaže, naravno možeš se slikaš, ajde pa. Kao, ma ti si kao ono sestra. Ja kažem, super. I posle pola sata mi javljaju da će aktivirati to ipak, zato što to urušava sistem. Šta je na kraju bilo? Pa na kraju... Na kraju smo živjeli srećno do kraja života. Naravno, ma ne, na šta, kraj je početak, eto šta je na kraju. Da, znaš, na kraju je novi početak. Da. Tako je, i novi početak sa nekom novom emisijom, nadam se, nekim novim dobrim formatom. Joj, ej vidi, evo ja ću reći, ja se stvarno na dalje ću voditi. Prvo, ne voditi, hoću da kažem, ako dođe do toga, zahvaljujem se ovoj kući koja mi je pružila apsolutnu podršku. I ljudima, oni znaju ko su, koji, bez kojih to ne bi bilo izvodljivo, jer trebalo je imati Herca. Mm-hmm. Treba imati Herca, ja sam prosto izdržati brzo. Znaš, pritisak je. Ja sam evo ceo dan danas, ako ti kažem da nisam ustala taj dan iz kreveta, čak sam u momentu pomislila, joj, da ja javim da otkažemo. Stvarno, nije lako, jednom ovdje se smeješ u drugom. Ne, ali... A i biraš reći šta ćeš da kažeš, ne želiš nikoga da uvrediš. To je... Ne želiš nikoga. Krizni PR je jako težak. Kad prolaziš kroz neku tešku situaciju, moraš sam sebi zapravo... Ja idem srcem. Ja ne mogu da... Znaš, ja nisam od tih koji... Možeš ti nekome reći nešto loše u afektu. Možeš reći u svađi, ali da uvrediš. Bili su neki koji su tako vređali, pa su... Mislim... Dobro, ajde, ako postoji izvinjenje, pa da kažeš, mislim, da smo grešni. Ali i dalje se trudim da stvarno samo da se objasnim. I čak ja se do dolaska ovde, čak se pribojavala, evo sada kada se ovo završi, ako budu gledali, ja već očekujem, ja ću isključiti, ja neću isključiti telefon, ali razmišljam da li će se neko, da li će me neko pozvati da mene osudi što sam ja to rekla. Jer ja sam osuđena, ja sam dobila poruku u momentu kada se pojavila medijima informacija da sam dala otkaz. Meni je rečeno, to je problem bio. Mm-hmm. Što sam ja dala otkaz. Znaš. I prosto... A ja sam vrlo finu poruku poslala i kao pozvala na kafu i da se zahvalim za 10 divnih godina. Ali da je vreme da idem dalje. Mm-hmm. I na celu tu poruku, a i napisala sam da sam dobila ponudu koju ne moguće odbiti, ja sam samo dobila, posle sat vremena, jednu reč. Koliko? Znaš, posle 10 godina, možda je trebalo da kažeš tu celu cifru koliko košta taj stan. Da kažeš toliko. Da probaš, jel? Pa, misliš da ni toga nije bilo vredno? Ne, ne. Da kažeš, nemam pojma koliko puta, koliko kvadrata puta. Čak verujem ja da bi se to desilo, ali napravit ću ja. Pa da. Ja sad verujem u sebi. Tako je, ti si vredna i radna. Znaš. I imaš šta da ponudiš. Sve najveće, ono... kao Karl Lagerfeld i ne znam ko sve. Znači su mnogi svetski ljudi napravili karijere, započeli tek u 40-im i velike kuće. Znaš, ko radi, ne boji se gladi. Čak su mi rekli, šta ćeš onda ako... Ali ovdje je bio problem samo da li ćeš smeti da radiš, dobro, radila bi nešto drugo. To je bila pretnja. Ma ko može da mi zabrani? Moja ljubav budeš. Ko može da mi zabrani? Ja sam radila i pre toga. I ja sam neka znanja svoja
donela tu. Tako je. Dušice, pričat ćemo još. Ja sam najviše ćutala u ovoj emisiji jer sam pustila tebe da pričaš. Izvini. Ništa, meni je bilo zadovoljstvo i ja se nadam i našim gledaocima. I nekako osjećala sam se kao neki dobar psihoterapeut koji te samo sluša i malo navodi da kažeš ono što ti je na duši i da negde dođeš i sama iz tih reči do nekih važnih zaključaka i istina. Ne, ja samo primećujem da ja se vrijeme ovako sedim, pa se namestim. Pa dobro, zato što je možda malo i nisko ovaj sedenje. Ne, ali moram ti reći da jedva čekam. Jedva čekam da u ponedeljak dođem na posao. E, pa divno, dobro došla. Da ti kažem. I srećan rad. I laknula mi je, i jesi bila danas, i moj terapeut, i moj psihijatar. Možemo posle da nastavimo da ti budem coach. To mogu jer sam se za to sertifikovala, a za ova prva dva nisam. E, ali taman, rekla sam, predložila sam nešto inače Saši što je uključivalo i više stvari. Otvaraju se vidici, laknulo mi je. Znaš, samo hajde da budemo ljudi. Hajde da budemo ljudi i hajde da budemo kreativni. I volila bih da sa svima, da i sa tim ljudima, ja... Da popijem kafu i da stvarno bude se okej. Tako je. Ali imam neke obaveze trenutno. Ja mislim da je... Tako je. Ali u svakom slučaju ja volim da nekako, kad se neka vrata zatvaraju, da se zatvore u miru i kada postoji neki nesporazum, da se taj nesporazum razreši, a ne da kasnije naraste u nešto što on uopšte nije. Dušice, puno ti hvala na ovom iskrenom intervju u ovako emotivnom trenutku za tebe. I eto, želim ti puno sreće u novim radnim zadacima ovdje na Hype televiziji. Možeš. Istovremeno da pozdravimo i naše gledalce. Hvala ti. Ja mogu mi lakše. Da. Gdje smo? I da pozdravimo i naše gledalce na Hype BH televiziji. Jer mi smo sada i tamo veoma prisutni i veoma uticajni. I hvala sarajevskoj publici. Divno su reagovali na film i poslije bili na koncertu. Bili smo na taverni koja je bila božanstvena. Tako da idemo ljudi. Hvala našim gledalcima i eto, sad velika odgovornost. Moraš da proizvedeš nešto zaista fenomenalno. Sam dodam još jednu rečenicu. Da. Inače, ovdje, ja kad to probam da odjavim, gosti imaju još nešto kažu što je meni jako drago. Ali znaš šta? Znaš šta, tek sad sećam, ali to ćemo vidi. Ja stvarno, ja više neću govoriti o svemu onome što je bilo, ukoliko bude nešto što će biti medij. Mislim, prosto, to je to. Idemo dalje. Od sada pričam samo za medije o prosto... Sad mislim da je ovo dosta bilo sve što sam i rekla. Ali... Mislim da će naše kolege... Kad sam došla, toliko su mi ljudi, kolege, rekle joj, koliko mi je drago, učit ćemo od tebe. Ja sam ovako došla kući i ovako obukla moju pidžamicu i sela i ja kažem Bože, ja se osjećam kao da ništa ne znam. Znaš, ovaj moment znam da očekuje od mene, ali su toliko svi topli. Ne, ali sigurno znaš, nego je to samo jedna varka. I ja, naravno, ne, nego to je prvi moment. Ali ja sam i neko ko će učiti od njih. Znaš, ja se ne razumem ove neke savremene tokove i prosto tamo gde postoji poštovanje i jedni od drugih prihvatamo neka znanja. Znaš, ja ne moram... Da slušam neku muziku, ali je moja dužnost kao novinara da znam šta je. Ili već ovdje se prožima sve to. Ja volim zajednički rad i drago mi je što si digao veliki hajp oko svega ovoga. Digao se hajp. Hvala ti što si na hajpu. Hvala našim gledalcima što su gledali i ovo specijalno izdanje emisije Male stvari. Ako ste nešto propustili, brzo na YouTube, a sigurno će dosta toga biti i na našim društvenim mrežama, hypetv.rs i hypebh, kao i na našem YouTube kanalu, naravno, i na portalu. A ja vam obećavam da ćemo se još proširiti. Nego, pa to ti znaš nešto što ja ne znam. Hvala na pažnji i doviđenje. Hvala ti, Dušice. Hvala tebi. We'll be right back.
male stvari.